Opština Knjaževac ima uravnoteženo izvršenje budžeta i ono će do kraja godine biti oko 90%, rekao je na javnoj raspravi o budžetu za 2015. godinu predsednik opštine Milan Đokić i potencirao da u lokalnoj samoupravi nema neplaćenih računa i dugova. Od onih, ajde da ih tako nazovemo, važnih, vitalnih korisnika, nemamo zahteve koji su na čekanju, nemamo neplaćene račune. Ne dugujemo izvođačima radova, ne dugujemo dobavljačima, apsolutno smo nezadužena opština. Naši korisnici koji primaju platu iz budžeta, plate primaju 5. i 20. u mesecu, redovno mesec za mesec. I to je nešto što jeste uspeh u današnje vreme kada mnoge lokalne samouprave i po nekoliko plata duguju. Sa predsednikom su se saglasili i učesnici u raspravi. Izgleda da je, se bolje radi u opštinama gde nema one, kako se to rano pričali, vertikalne prohodnosti, nego kad neko izgubi neke druge osnovce, nego samo zavisi od naroda, onda bolje radi lokalne samouprave. Ne znam koliko ste analizirali ovaj dug za poreze i koliko zaista može se naplatiti toga, jer možda neke stvari jednostavno ne mogu da se naplati, zavisi od koga se to treba naplatiti i kakve su mogućnosti i šta ako ne može, kakve bi bile te prinudne naplate i da li bi to napravilo još veće štete možda u ovakvoj situaciji i u ovoj stanju građana. Prvo da pohvalim opštinu, možda niste znali, danas je Međunarodni dan borbe protiv korupcije, a javna rasprava o budžetu je jedan od vida borbe protiv korupcije. Moj predlog bi bio, u stvari, predlog građana opštine Knjaževac. Kao što vidite, i ova nezgoda koja nam se desila i gubitak velike šumske mase i drva koja će se desiti, je da možda razmislite o tome da podržite i subvencionišete građane koji bi želeli da rade, znači, izolaciju ili energetsku efikasnost svog privatnog objekta. Nema prinudne naplate poreza, već dogovora sa poreskim obveznicima, kazala je pomoćnica predsednika Vesna Živković. Mogu da kažem da su rezultati na današnji dan baš onako neočekivani, da smo u septembru mesecu imali 44 miliona ukupnu naplatu, a na današnji dan imamo 74 miliona, znači za 30 miliona više od septembra meseca do evo decembra meseca. Radimo na tome, ovo je naplata bez prinudne naplate, znači angažovanjem službi opštinske lokalne poreske administracije. U narednoj godini pokušaćemo da podstaknemo građane da razmišljaju o energetskoj efikasnosti, rekao je Đokić. U budžetu direkcije smo planirali 10 miliona dinara upravo da bi podstakli naše građane koji žive u stambenim zgradama, da formiraju savete stanara i da počnemo da zajedno radimo na uređenju fasada. Jedan je razlog estetika, drugi je razlog energetske efikasnosti. Najviše novca iz opštinske kase u narednoj godini biće opredeljeno za rekonstrukciju saobraćajnica, obavestio je skup direktor Direkcije za razvoj, urbanizam i izgradnju Mladen Radosavljević. Akcenat jeste na rekonstrukciju putne infrastrukture u našoj opštini i ono što ću vam ja sad reći u što kraće jeste Pomorok ulica u seoskim mesnim zajednicama je pozicija koja je predviđena sa nekih 44 miliona u našem programu, odnosno 40 plus 3 udruživanje, i ona u većem delu predviđa asfaltiranje ulica koje nisu asfaltirane u mesnim zajednicama. Formiranje Skupštinskog odbora za brigu o porodici i deci, obezbeđenje prostora za treniranje klubova koji se uspešno bave borilačkim sportovima, više aktivnosti u Fondu za povećanje nataliteta, neki su od predloga koji su se čuli tokom javne rasprave o novom budžetu opštine.